Kao što sam i već obećala, u nastavku govorimo o fudbalskom klubu Radnički. Moji vaši gosti jesu Nikola Aksentijević, dobar dan. Dobar dan. I Ognjen Bjeličić. Dobar dan. Momci, rekli smo da nećemo o porazima, ali nekako se nameće utakmica sa Proleterom. Evo, nažalost, poraz, ali prema rečima trenera Vladimira Gaćinovića, jedna veoma dobra partija. Nikola, kakvi su vaši utisci nakon tog meča? Pa dobro, sigurno je teško, jer smo u nekoj mini poraza i nerešenih utakmica, ali stvarno u Novom Sadu smo odigrali jednu kvalitetnu utakmicu gde smo prvi put u ovoj polusezoni ličili na tim, na ekipu. Mogu slobodno kažem da nas u nedelju očekuje veoma važna utakmica protiv TSC. Oni su sigurno jedna od kvalitetnih ekipa u ligi, kao i mi, što sigurno nismo pokazali u ovih par utakmica. Nadam se da ćemo u nedelju pokazati da smo stvarno dobar tim, tako da očekujem i nadam se prvu pobedu. Rekli ste da niste to pokazali u prethodnim utakmicama. Šta je to što je nedostajalo Radničkom? Pa dobro, sigurno mogu da kažem i malo loši teren. I prva dva kola smo imali protiv Crvene zvezde, ovde je stvarno teren zaleđen. Onda posle u Novom Pazaru, ono nije teren, ono katastrofalni uslovi sigurno. Mislim da evo sad po prvi put je bio dobar teren u Novom Sadu i da smo odmah pokazali da smo dobra ekipa i da vredimo sigurno. Problem možda je ta realizacija, malo nismo imali smo mnogo šansi i malo golova smo davali. Nadam se da će nam se vratiti sad u prethodnom periodu. Ognjen, evo samo jedna pobeda i jedan remi. Koliko to utiče na tim i na igrače? Da li to utiče na atmosferu u ekipi? Pa, hvala Bogu, ne utiče toliko. Dosta vlada pozitivna energija, jako je dobra atmosfera u ekipi i u samoj slačionici, što je mnogo bitno. Trudimo se da sve gledamo na pozitivan način, da na treningu bude pozitivna priča, kako bi izašli iz svega toga jači. Evo, Nikola je spomenuo, u nedelju dolazi TSC, jedna neugodna ekipa, moglo bi se reći. A jako neugodna ekipa, jedan pravi derbi ovog kola. Nadam se da ćemo da izađemo bolje i jači, da ćemo pobediti tu utakmicu, da ćemo taktički staviti kako treba na terenu i da neće biti problema. Znamo da kada krene taj drugi deo sezone, uglavnom fale te prijateljske utakmice. Igrali ste u tom nekom tempu subota, sreda, nedelja. Koliko je to bilo teško za tima, koliko sa druge strane pozitivno? Baš kao što je Nikola rekao, teško u smislu teško terena. Jako teški teren i jako teški uslovi za igru. Generalno mi imamo dobar stručni štab i dobre masere, fizioterapeute, doktore koji se brinu o nama. Vode dovoljno dobar oporavak da mi budemo spremni za sljedeću utakmicu. Nikola, niz teških utakmica u narednom periodu stižu. Voždovac, Mladost, bodovi su vam preko potrebni, a sa druge strane imate jako neugodne rivale. Pa dobro, imamo sigurno teške utakmice, ali iz teških utakmica se izlazi, nadam se, dobrom igrom i pobedom. Nama verovatno više odgovara da igramo teže utakmice nego lakše utakmice. To se pokazalo i prošle sezone protiv Partizana, ovde protiv TSC, tamo pobedili smo, mogu da kažem slobodno, teške baš utakmice. Nadam se da ćemo sada već u nedelju pobediti. Ne smemo više da čekamo, treba nam ta jedna pobjeda i da krene sve kako treba. Dakle, pobjeda je u nedelju, koliko sam ja razumela, imperativ. Pa, posle dužeg vremena, imperativ. Moram da vas pitam, rekli ste teške utakmice, lake utakmice. Kako vi to delite, utakmice, teške i lake? Znamo da je nekada mnogo teže da igrate sa poslednje plasiranom ekipom koja nema šta da izgubi nego sa ekipom koja se nalazi u vrhu tabele. Pa dobro, jeste sigurno, sem Crvene zvezde, Partizana, to i Vojvodinu tu Dubrovim. To ne treba da se motiviše za te utakmice, to cela zemlja gleda, prati, tako da motivacija ti je da igraš dobro protiv tih velikih klubova, da se nametneš da sutra dan odeš u neki od tih klubova. A isto tako i sa Radom, Metalcem, Mačva, teške su sve utakmice, još sad su tereni malo loši, tako da svaka utakmica je teška, ali vidjet ćemo šta će biti. Moram da vas pitam, isto pitanje za obojicu. Na početku sezone smo stalno svi pričali u Evropi. To je nekako, da kažemo, normalno kada je Radnički u pitanju u posljednjih nekoliko godina. Ipak sada gledamo da to bude što bolji plasman na tabeli. Kako vi gledate na to? Hoće da damo prvu reč mlađim igračima. Prvi glavni cilj ove sezone i ovoga tima
Mi ćemo ići do kraja, koliko god možemo, da istrajemo u tome što bolje možemo i da probamo da uhvatimo to četvrto mesto. Naravno, ima još dosta utakmica u igri, dosta je bodova u igri, tako da, što kaže Nikola, treba nam ta jedna pobjeda da se podignemo samo psihički i mislim da neće biti problema. Vidimo da optimizma ne nedostaje, pošto je spomenuo četvrto mesto. Kako vi, Nikola, gledate na to? Posložio bi se, idemo utakmica po utakmica. Ima mnogo još da se igra, kao što kaže Ognjen. Na nama je da dobijemo jednu da bi krenulo na gore. Nadam se da ćemo već u nedelju ostvariti dobar rezultat. Radnički je igrao odlično pre nekoliko sezona. Znamo da je bio i vice šampion države. I koliko može da optereti očekivanje javnosti? Zato što su nekad očekivanje ljudi pomalo nerealno. Ne samo u futbolu, u svim sportovima. Pa dobro, jeste. Radnički je pre svega veliki klub. I Niš kao grad zaslužuje da ima učesnika u Evropi. Pored Zvezde, Partizana i Vojvodine, mislim da je Radnički četvrti klub u Srbiji što tiče i tradicije, istorije i svega. Evo, ove sezone i prošle sezone smo imali možda mali pad u nekim utakmicama gde smo vezali 3-4 utakmice bez pobede i mislim da nas je to koštalo sada pozicije gde smo. Evo, pošto je Ognjen jedan iz plejade mlađih igrača koji se trenutno nalaze u Radničkom, Radnički je dokaz da na mlađima sve to ostaje, dosta se ulaže u mlade igrače. Kako ste vi zadovoljni, Ognjene, godinu danas ste ovde u klubu, kako vam se dopada grad, kako vam se dopada rad u klubu? Tako je, grad kao grad je lep za život, nema pritiska, znači totalno opušteno možete da živite ovde, što se meni jako sviđa jer nemate razmišljanja na nešto drugo, sem na trening. Rad kao rad u klubu, jako se dobro radi, stručni štab, ponavljam opet, jako dobro radi, trening je sa nama, baziraju se na mlađi igrače, što je jako bitno, i dosta mladih igrača dobija šansu u našem timu. Koliko vam znači kada znate da su, na primjer, Lazar Anđelović ili Nikola Čumić otišli i da, kažemo tako, fudbalski rečeno, dobro se prodali? Pa kako ne? Njih dvojica, ja sam zakačio jedno što se kaže, igrao sam sa Nikolom Čumićem, sa Lazarom nisam. Ne mogu da pričam za Lazara, ne znam dečka lično. A Nikola kao Nikola je jedan preozbiljan igrač i to je i pokazao. Tako da mislim da treba svima da nam bude cilj i da se ugledamo na njega i na njegov rad kako bi napravili mi takvu neku karijeru. Početak neke karijere, generalno dečko je na početku ozbiljne karijere. Ono što je meni interesantno jeste da ste obojica nosili dresove beogradskih večitih rivala u svojim karijerama. Vi ste Ognjene ponikli u Crvenoj zvezdi, igrali ste, Nikola je igrao sa druge strane za Partizan. Eto, dokaz da ne ostaju igrači samo da igraju za te beogradske blizance, kako ih mediji nazivaju. Recite mi, kako se razlikuje rad ovde i tamo, da napravimo neku paralelu? Ja sam u Zvezdi bio 9 godina, znači od baze, baš od malih nogu, sve do prvog tima. Nisam debitao, nisam imao tu sreću da debitujem za prvi tim. Trenirao jesam, išao na pripreme, jesam sa prvim timom, ali ne mogu da poredim te dane i ove dane, jer je velika razlika u omladinskom futbolu i u seniorskom futbolu. Tako da, generalno mogu da vam kažem da sam zadovoljan radom u Radničkom u Nišu, Radničku iz Niša, tako da tu sam gde sam i ovde mi je lepo. Nikola, vi ste pak osvojili 2 prvenstva i kup sa Partizanom, koliko sam ja upoznata, vi možete sigurno da napravite paralelu bolje od Ognjena. Dobar, sigurno, ja sam dete Partizana, kako da kažem, od malih nogu sam tamo, to mi je prvi matični klub. Vežu me lepe uspomene za taj klub i, kako da kažem, paralele. Pa Partizan ima možda jednu od najboljih uslova u Srbiji. Imaju taj sportski centar Telopti gde imate sve. Od terena, soba, kuhinja, karantina, svega, do, znači, savršeno stvarno što ima jedan evropski klub, to Partizan ima. Što se tiče, da sad je uporedim Radnički i Partizan, sigurno Partizan je veći klub i ozbiljni klub i više se par ulaže u to. Nije moje da pričam, ali kažem. Radnički, kao što sam malo pre rekao, posle Zvezde, Partizana i Vojvodine, četvrti klub. Radnički zaslužuje svake godine da igra Evropu i zaslužuje i grad kao grad i mi sada gde smo ovde, jer imamo stvarno po imenima sigurno u 4 ekipe smo u Srbiji. To što nismo pokazali, nadam se da ćemo pokazati.
Mislim da možda malo treba Radničkom da stigne Večite što se tiče uslova oko terena, stadiona i sve, tako da nadam se da će u budućnosti da porade malo o tim stvarima i da će biti stvarno kako treba. Dobro, ja se nadam da će ta infrastruktura biti bolja u narednom periodu, a ono što je interesantno za vas jeste da imate i internacionalnu karijeru. Kao mladi ste otišli, ali ste se i vratili u Srbiju. Sad mene interesuje koliko je vaša preporuka mladim igračima da kao jako mladi napuste zemlju i da odu. Znamo da je to svima njima negde cilj, ali da li je to uvek najbolje za igrača? Pa evo, da krenem od sebe, ja sam sa 20 godina otišao iz Partizana u Holandiju, gde se nisam dugo zadržao, godinu dana sam samo bio. Vrlo mlad, neiskusan, nisam ništa prošao, tako da ta škola me koštala. Moj savjet mlađim igračima je da ne idu tako rano kao što sam ja otišao, ali vidim da se to danas ne gleda da li imaš 20 ili 29, važno samo koliko da i da ideš. Ja sam, eto kažem, opet napravio tu grešku gde nisam imao izbora da kažem da neću. Jer klub je dobio zvaničnu ponudu u tom trenutku samo za mene i na meni je bilo da se spakujem da idem. Dobro, vidimo da odlazak nije uvek želje igrača nego i nekih drugih stvari. U Nište se vratili po drugi put. Da, pa, prvi put sam bio, kako se zove, posle epizode u Belgiji. Vratio sam se ovde kod trenera Đuričića. I posle Nenad Lalatović došao tu. Zadnjih 6 meseci kod trenera Lalatovića nisam igrao. I rastao sam se sa klubom januar, zima, mislim da je bilo pre godinu i po dana. Otišao sam u Kruševac, gde sam oživio svoju karijeru sigurno. Godinu dana dobrih u Kruševcu me je vratilo ovde. Zvali su mi ljudi iz Radničkog. I pored nekih drugih ponuda, primanjivo mi je bilo ovde da dođem jer znam mnogo igrača i ljudi u klubu i grad mi se sviđa, tako da prihvatio sam i došao sam. Nadam se da će drugi put biti bolje sada. Da se dotaknemo i publike. Nema publike na stadionima i ognjene. Koliko je, da kažemo, nezahvalno igrati bez podrške publike? Pa jako nezahvalno. Atmosfera nije kao što je bila. Domaći teren ne postoji. Znači, Isto je kao da igrate na strani kod kuće, nema razlike. Publika ima veliki učinak. Motiviše vas, daje vam na adrenalinu i verovatno 90% igrača jako bolje igra uz prisustvo publike. Sad to ima neki stvari naravno koje igrač treba da prebaci u glavi, da nije samo i atmosfera sa te strane, da ima i taktički delova, naravno i fizičke spreme i svega toga. Ali publika kao publika je jako bitan igrač u svemu ovome. Koliko vam znači podrška iskusnih igrača? Evo tu je Nikola, imate Žarka Markovića, Borivoja Ristića, sad da ne nabrajam sve da nekog ne bi izostavila. Vidimo da vam je Borivoja nekad baš vetar u leđe i ako nemate publike uvijek čujete njega. Tako je. Pa to su sve igrači sa internacionalnim karijerama i sigurno da puno znači. Sigurno da treba da slušamo šta nam pričaju, da stanemo rame uz rame sa njima i mislim da neće biti problema nikakve. Svi mladi igrači, pa i ja. Ja sad imam 23 godine, u fudbalu to nije mladi igrač, ali svrstavam se u tu grupu. Vaše mišljenje po pitanju odlaska igrača iz Srbije, kako je? Da li mislite da treba da odu igrači ili ne? Da li ova domaća liga, ma kakva god da je bolja za napredak tih mladih igrača? Ja mogu da pričam u svoje ime, naravno. Kada bi mi došla neka dobra ponuda, u dogovoru naravno sa klubom, svakako da bih otišao. Da bude meni dobro, da bude klubu dobro, da bude svima dobro. Sad, sve zavisi. Ne treba ni, što kaže Nikola, ne treba ni žuriti. Možda i bolje ostati još polusezonu, sezonu odigrati kvalitetno, pa se prodati negde kvalitetnije nego otići negde i vratiti se opet za 6 meseci godinu dana. To nije cilj. Meni je cilj da ja sazrim kao igrač i da odem i da se tamo negde zadržim. Iako je moguće da završim tamo negde karijeru i to je to. Evo moram da vas pitam i kada je u pitanju reprezentacije nešto da ne izostavim. Nikola Stevanović mi je bio gost nedavno. Vi ste zajedno bili na ovom reprezentativnom okupljanju januara meseca. Danas smo videli i spisak novog selektora Dragana Stojkovića Piksija. Nažalost, nema igrača iz domaćih prvenstva, iz domaćih liga uopšte.
ali ipak ste imali priliku da se pokažete. To je bila ta turneja gde sa klupe reprezentaciju Srbije predvodio Ilija Stolica. Kakva su iskustva? Nije vam prvi put u reprezentaciji, da odmah kažemo, prošli ste sve mlađe reprezentativne selekcije, igrali ste i za selekciju. Pa jeste sigurno, ja sam debitovao u Koreji, Južnoj Koreji, za reprezentaciju. Već i sada kada smo bili Nikola Stevanović i ja na Dominikani u Panami, sigurno jedan osjećaj neopisiv kad igraš za reprezentaciju, čuješ himnu, stvarno poseban osjećaj, treba to doživjeti. Bilo je sigurno lepo iskustvo, upoznali smo nova prijateljstva tamo sigurno. Ilija Stolica stvarno dobar i pošten čovjek i trener. Dodao bih tu i legendu srpskog fudbala Sašu Ilića, koji nam je bio kao otac. Provodili smo 24 sata sa njim, tako da sigurno nezaboravna turneja. Koliko znači prisustvo Saše Ilića? To moram da vas pitam, bili ste u Partizanu, nameće se. Pa, sigurno mnogo. Ja još dok sam dete bio, dok sam bio u Partizanu, još dok sam skupljao lopte, gledao sam u Sašu Ilića kao Boga. Međutim, posle kada sam ušao u prvi tim i kad sam se zbližio s njim i kad sam postao prijatelj sa njim i dan danas se čujemo i evo sad smo se vidjeli posle dužeg vremena, sigurno znači mi što znam takvog čoveka. Em je dobar fudbaler, em je još bolji čovjek, tako da sve najbolje u njemu. Koliko znači jednom igraču kada ste stavu uz legende kao što su Saša Ilić i mnogi igrači koji su u tom trenutku bili u Partizanu, pošto ste bili tamo, pa da se vežemo za taj period? Pa sigurno, to vreme u Partizanu je možda bilo najbolje vreme u mojoj karijeri. Posle Lige šampiona, dok je bio Aleksandar Stanović trener, ja sam ušao godinu dana posle, gde su bili sigurno velika imena, Stefan Babović, Zvonimir Vukić, Kleo, Radosa Petrović, Saša Ilić, da ne nabrajam. Sigurno je bilo, kako da kažem, nisam verovao da treniram sa njima, jer sam do juče skupljao lopte, bio sam tu uz njih, gledao treninge, gledao utakmice i odjednom igraš sa njima. Tako da sam se navikao vrlo brzo i mnogo su mi pomogli što se tiče i fudbalski, ovako van fudbalski. Kakvi su vam planovi za dalje? Da li već možete nešto da planirate ili je ova globalna pandemija uticala i na fudbal i na vas da više ne znate šta ćete ili gde kada se završi prvenstvo? Pa ima sigurno još dva meseca, malo jače do kraja. Stvarno ova korona je ono, zaustavila sve, ceo svet, tako i fudbal. Do kad imate ugovore ovde? Ja imam do januara. Još šest meseci, više od šest meseci, godinu dana. Tako da vidjet ćemo da prođe prvo par utakmica, pa ćemo, što se tiče mene, pa ću sesti s ljudima u klubu vidjeti šta je najbolje i za mene i za njih. Ogljene, vaši planovi? Pa ja imam još godinu i po dana ugovora, do januara narednih godinu i po dana. Pa trenutno ne razmišljam ni o kakvim planovima za leto. Razmišljam da odigram što više utakmica, da pomognem što više klubu, timu koliko može, da se odigra kvalitetno pre svega, da napravimo taj neki plasman, ako ne daj Bože ne bude Evropa, da budemo što bolje plasirani kako bi mogli, da se prodamo. Tako da generalno gledam trenutno da se baziram na fudbal, da dobro treniram i kad dobijem priliku da igram, da dobro odigram tu utakmicu. A da li postoji neki određeni cilj kada je u pitanju klub, pa onda oni kažu, e momci, to mora da bude peto ili šesto mesto na kraju sezone ili je to samo odigrajte što bolje i da taj rezultat bude takav da ne budemo na sredini tabele? Svakako da postoji cilj. U tom slučaju, ne daj Bože, opet kaže da ne dođemo do te Evrope, svakako da je cilj to peto mesto. Jer opet, sa ovog mesta mislim da nijedan igrač od nas ne može da se proda. Kvalitetno. Reče Ognjen, peto mesto, da li to može uopšte da se uzme kao cilj? Pa dobro, sigurno složio bi se, nama je cilj da budemo u samom vrhu, ako već tu u Evropu i to četvrto mesto ne možemo da stignemo, a pokušat ćemo, onda bar da budemo peti i da nađemo što bolji angažman sa petog mesta. Momci, hvala vam puno na ovom gostovanju i na ovom razgovoru, želim vam mnogo sreće u nedelju. I da se vidimo tamo za mesec dana pa da pričamo o nekom boljem plasmanu i da pričamo o nekim, da tako kažemo, većim očekivanjem, pošto u ovom trenutku to i nije možda baš najrealnije. Hvala puno. Hvala vam još jednom. Poštovani gledalci, to bi bilo sve za danas. Hvala vam što ste bili sa